Gospodin Dušan Stojaković ispred Novosti, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Obraćam se crkvom, pravoslavnom crkvom u Crnoj Gori, suzat se na narod koji brani vladiku Jelonikija. Uhapšen novinar Novosti, policija privela Velišu Kadića dok je slikao incidente u Nišiću, iako su znali da je novinar. Šta vi znate o tome? On je pušten jutros. Pušten je jutros. Pokušali smo da dođemo do njega. Kaže, radio sam svoj posao kada su me priveli i naprskali biber spray. Tako je. Nažalost, juče kad smo se dogovarali da dođemo u vaš studio, bila je ideja da pričamo o ovoj pomoći građanima od 100 evra. Nažalost, sinoć je crnogorska policija uhapsila našeg šefa dopisništva u Crnoj Gori. U Nikšiću je uhapšen naš Veliša Kadić zato što je radio svoj posao. On je jednostavno... Evo idemo fotografiju. Evo je jutros doneo fotografiju Velišinu nakon puštanja. Evo pogledajte kako izgleda njegovo lice nakon što mu je policija sa 20 cm isprskala biber sprej u oči. A čekaj, tu je pušten i suzavac i biber spray, svašta. Tako je, ali vidite, situacija je vrlo bizarna. Znači, vi vidite i na toj fotografiji koja je malo pre bila na ekranu, da on ima vidno istaknutu presakreditaciju, da on jednostavno radi svoj posao. Međutim, to crnogorskoj policiji nije ništa značilo. On je samo snimao hapšenje nekog mladića. Naravno, poprskali su ga, spakovali u maricu i 3 sata je proveo u policiji. Mi smo svi u Novostima izuzetno potreseni zbog ovog slučaja i sinoć smo baš do kasno ostali budni čekajući da vidimo šta će se desiti sa našim Velišom. Srećom, pušten je. Crnogorska policija je rekla da je u pitanju nesporazum. I u trenutku kad je on pušten, jeste vi intervenisali? Da, pa mi smo uradili ono što smo mogli. Dakle, mi smo jednostavno zamolili sve kolege da tu vest prenesu. Ali interesantno da nijedna međunarodna novinarska organizacija se nije... Pa ajde, to se desilo sinoć oko ponoći. Ajde da im damo vremena da sami odreaguju, da ih ne kritikujemo unapred, da ne budemo namćeni opšte prakse. Ali evo, profesor Filozofskog fakulteta, Miloš Ković kaže progon sa blagoslovom Zapada. Je li ima blagoslov za ovo što se radi? Pa ja želim da verujem da nema. Ja želim da verujem da nema. Nažalost, situacija na terenu nam pokazuje nešto sasvim drugačije. I ono što je jako bitno... Dobro, ali vlasti u Crnoj Gori su pokušale da razne međunarodne institucije predstave da je ovo ruski napad na Crnu Goru, da je Srpska pravoslavna crkva nije crkva, nego ruska agentura, da... Pa ako je Sveti Vasilije Ostroški ruski svetac i ruski agent, onda mogu da se složim sa takvom formulacijom. Naravno, to je jedan cirkus, ovo je jedno onako prilično brutalno pokazivanje mišića, uz dužno poštovanje. Očigledno da postoji strah da se sad posle korone ne obnove litije. Dok su trajale litije, policija nije intervenisala. Država se po strani, međutim, sad je krenuo brutalni obračun sa demonstracijom. Znate kako? A to može iz medicinskih, zdravstvenih razloga da ne dođe do širenja korona. Naravno, i to se sad svodi na neki nivo kobajagi legalizma. Kakav je legalizam pucati na svoje građane, rasterivati ih suzavcem i bilo čim drugim? Na kraju krajeva, i sam taj zakon koji je inicirao te veličanstvene litije u Crnoj Gori, nije donesen kao deo dijaloga, nego je nešto što je nametnuto. Nema veze s tim zakonom, nego sa uredbama o koronu. Sa COVID-om, to mi jasno je meni stvar, nego ja pokušavam čitavu priču da pokažem. Znači, oni zapravo sa suzavce pokušavaju da spasu građane. Upravo tako. Evo, i Velišu su našeg prilično spasili, pokazali su kako se to radi. Neka im služi na čast, šta da vam kažem. Naravno, Večernje Novosti nisu redakcija koja će sad koristiti Veliši slučaj da se nešto, Bog zna kako, reklamira. Dakle, naše decenije postojanja i verna armija čitalaca su dokaz da ono što mi radimo jeste kvalitet, a za razliku od nekih slučajeva u kojima se bilo kakav pokušaj, bilo kakve komunikacije ili slučaja novinarskog pokušava onako jako medijski ispratiti. Ja zaista očekujem od kolega da se osudi ova čitava situacija. Zaista očekujem i od tih evropskih institucija da jasno se očitaju o tome. Jer znate kako, uz dužno poštovanje, ako je taj i narod napravio prekršaj, Veliša je radio samo svoj posao. Zašto hapsite novinara? Čega se plašite? Ali
onog što je duh našeg naroda. Evo, vladika. Ali moram da vam kažem, jako bitnu stvar. Znači, Veliša je prilikom puštanja iz zatvora, u trenutku kad su svi pomislili da se možda uplašio ili ne znam da je posustao, poklekao, on je rekao da je ponosan što je 3 sata proveo u policijskoj stanici u kojoj je uhapšen njegov vladika. A evo, videli smo i vladiku Jovanikija i sveštenike u policijskoj stanici. Sad ja ne znam da li je bilo dozvoljeno snimanje. Čuli smo njegov iskaz gdje on rekao da on nije pozvao narod, da se narod spontano okupio, da crkva poštuje odredbe o koronavirusu, da poštuje sve zdravstvene intencije, sve ono što država u borbi protiv korone radi. Znate kako, naš narod u Crnoj Gori izdržao je razno razne zulume na jednom onako vrlo nehumanom terenu, uspio da sačuva i ime. Ovo su u policijskoj stanici, evo. Da. Ali dozvoljno snimanje u policijskoj stanici. Oni pevaju duhovne pesme i snimaju se mobilnim telefonom. Pa dobro. Čekaju da daju iskaz. Dobro, mislim, ovo su snimci protesta, jel? O čemu se radi? Dakle, počeo sam da vam pričam. Znači, Crnogorci su uspeli da sačuvaju svoje ime, svoju veru i svoju tradiciju kroz razne iskušenja. I čini mi se da nikada nisu bili u situaciji i u iskušenju kakvom su danas, u kojem se pokušavaju na neki kobajagi pravni način otimati svetinje, otimati sve ono u što su decenijama, vekovima verovali. I mislim da, bez obzira na sve, taj narod će izdržati, taj narod će pobediti. Dakle, jednostavno, čitava ova nervoza, čitavo to nasilje govori o tome da postoji jedna velika nesigurnost i meni nisu jasni, ne znam, nekako imam i neku samu dilemu da li policija zaista mora da bude toliko brutalna i da li mora da prihvata takva naređenja. Razumem da su to naređenja i razumem da su oni vojnici države, ali svakako na svog brata bacati suzavac, ne znam, šok bombe ili šta već sve ne. Ali suzavac širi koronu, to nije... Da, ali Crna Gora se pokazala kao i ove danima, ima jako minimalan broj zaraženih ljudi, mislim da ono jednostavno imaju i tu neku kolektivnu otpornost. Dakle, ne bih voleo zaista da se pričamo o koroni. Čekaj, da su Crnogorci kao srpski Spartanci otporni na koronu? Pa evo, pogledajte noge ove žene, sinoć što je prebijena, na šta liče. Je li to zaštita od korone? Je li biber sprej u oči novinaru zaštita od korone? To je... Ali evo, to je vest koja je obeležila noć. Međutim, ti si došao da govoriš o prijavljivanju građana Srbije. Bilo je više od 3 miliona se prijavilo za 100 evra. Ne, tačan podatak jutrošnji je 2 miliona 352.000 građana se do jutro su 7 časova prijavilo za pomoć državu od 100 evra. Mislim da ti podaci prevazilaze sva očekivanja, da su građani jednostavno zaista zainteresovani za taj novac koji im je država ponudila. Naravno, sad tu oko čitave tehnologije, ko će dobiti, ko neće, može li se prijaviti i sve ostalo, mislim, to se podigla jedna potpuno nepotrebna prašina, jednostavno lep gest države i ne samo što je lep gest države prema građanima, to je lep gest države prema privredi, jer jednostavno mi smo živjeli 2 meseca u potpunoj stagnaciji, jednostavno u potpunom, privreda je potpuno stajala. Jednostavno, da bi se taj točak privrede pokrenuo, potrebna je neka... Šta je nastalo kao zabuna, ko može dobiti kada je vrlo jasno? Vrlo je jasno i vrlo je jednostavno. Evo, mi u novostima danima... Evo, javljaju se mnogi iz inostranstva, imaju odlične poslove, dobro su situirani, ko će i oni da se javi? Pa dobro, slatko je svakom da dobije neki dinar, neka se javljaju ukoliko mogu, ukoliko ispunjavaju uslove. Ono što je glavni preduslov i što mi u novostima evo već danima objašnjavamo jeste da svi građani koji imaju prijavljen boravak u Srbiji imaju pravo na tu pomoć i svi mogu da se preko tog portala jave i procedura je vrlo jednostavna. Dakle, niko vam ne traži ime i prezime. Jednostavno uđete
na web sajt Državne uprave za trezor. Imate jedan boksić u kojem se kaže 100 razloga za jedan klik. Siniša malo je objašnjavao kako ide. Jest, znači bukvalno ukucate matični broj, broj lične karte i banku u kojoj, ukoliko imate račun banku u kojoj, dakle imate listing jednostavno svih banaka na srpskom tržištu, ili čak možete da kliknete na bilo koju banku gde će vam biti otvoren namenski račun ukoliko nemate račun. Tako da je to onako jedna vrlo, vrlo jednostavna procedura, traje svega 5 sekundi i ukoliko svako ima neku dilemu na tom sajtu, vi imate mogućnost da pratite tok svoje prijave i evo, očekuje se u narednim danima da polako krene ta uplata. Kaže, isplate će početi od petka, 15. maja, a prvi će 100 evra dobiti penzioneri i primaoci socijalne pomoći. Tako je, tako je. Svi penzioneri automatski dobijaju po tih... Bez prijave. I naravno... korisnici socijalne pomoći bez bilo kakve prijave, dakle njima će odmah leći taj novac na račun. A za nas, obične građane koji smo se prijavljivali ili nismo, će stići nakon toga. Mislim da će biti neke tranše 5 po 5 dana. Uglavnom, čini mi se da, ako se ne varam, 6 milijardi dinara je odvojeno za tu namenu, tako da to je nekih otprilike recimo 70 miliona evra. Ali evo, ti stručnjak za... Ekonomiju prati šta se dešava, privreda počinje da radi. Evo jedna mala informacija koju smo čekali ko zna od kada. Kompozicija iz Kragujevačkog Simensa, prvi trava ide pravo u Bremen. Mi smo pre nekoliko godina obavestili javnost da je jedan deo Simensa otvorio pogon u Kragujevcu. Jedan naš čovek koji je od radnika stigao do... Tako je, Milanović... rukovodioca i partnera Simensa. On je doveo Simens u Kragujevac. Radit će 3000 ljudi. To je jedna od velikih fabrika Simensa. I vidimo kako izgleda ovaj tramvaj koji je napravljen u Kragujevcu i koji ide u Bremen. Ja bih voleo da i mi u Beogradu dobijemo ovakav space shuttle. Pa, znate kako... Sad ne znamo da li bi ovo moglo sa našim šinama. Ovo je fantastično. Pomenuli ste tog vrednog Srbina Milanovića koji je u Sobovici pokraj Kragujevca napravio jedan veliki mind park. Reč je o čoveku koji ima najsavremenije mašine za pravljenje onog što mašinski inženjeri na internetu isprogramiraju. Jednostavno mogu da isprogramiraju ovaj telefon, on će tamo da ga nađe, da ga odštampa na tim 3D štampačima. Svakako. I napravio jedan veliki uspeh i ono što je zaista, mislim, mi smo i na naslovnu stranu Večernjih novosti stavili to, da se u Kragujevcu proizvode tramvaji za Bremen. I mislim da u trenutku kada je Siemens ulazio u čitavu tu priču i kad se Mind Park, koje je gospodin pomenuti, otvarao, mislim da je tu bio i predsednik Srbije i mislim da je onako elegantno sugerisao gradskim ocima beogradskim da i oni budu jedni od naručioca tih savremenih tramvaja. Zaista te, prema onom što smo mi dobili, zaista te performanse tih vozila su fantastične. A ovo je previše dobar... tramvaj za Srbiju. Sad ne znamo da li mi umeli da se vozimo s tim. Pa dobro, ne treba ni da se samo podcenjujemo. Jednostavno, mi moramo da razumemo da koliko god mi želeli da živimo u nekom Disneylandu, moramo da budemo svesni da mi imamo jednu trodecenijsku tranziciju, da smo prošli kroz ratove sankcije, da smo opustošeni, da nam je pokradena stara devizna štednja, panatenane vraćana i sve ostalo. Ispražnjene su nam slamarice. Prošli smo bombardovanja. I dugo smo propadali. Dugo smo propadali i prošli smo kroz ogromne traume. Jednostavno, mi nismo zanavljali ni neke elementarne stvari, a kamoli gradski prevoz, nekako... Plašim se da smo i žrtve nekih predrasuda u kojima su govorili. Posle 5. oktobra, kad su počeli humanitarnu pomoć da nam šalju svoje stare tramvaje, trolejbuse. Pa, mislim, mi smo dobili one iz Bazela, 68-aše, dakle, to su tramvaje koji su proizvedeni 1968. godine i oni su, nažalost, bili dobri nama. Ja zaista želim da verujem da ćemo u nekom narednom periodu moći da se vozimo nekim modernim tramvajima i da to postane neka uobičajena stvar. A što je najvažnija stvar, voleo bi da zaista proizvedemo veliki broj tih tramvaja i da nešto sprovedemo. Ne samo i za nas, nego i za čitav svet, kako bismo zaradili neki novac i kako bismo konačno došli do one zelene grane o kojoj maštamo već godinama. I na kraju krajeva,
I ova priča o samoj pomoći ima ideju da se jednostavno nekom potrošnjom pokuša ubrzati ekonomska aktivnost na našem prostoru, koja čini mi se da je u poslednje vreme bila na jednom fantastičnom nivou. Mi smo imali ogroman rast u prvom kvartalu privrede. Jednostavno, sve one silne investicije koje smo gledali samo na televiziji i viđali presecanje vrpci, počele su da se sprovode u delu i to je trebalo da napravi neki rezultat. Nažalost, korona nas je usporila. Ali ajde da verujemo, ajde da zasučemo rukave svi zajedno, da probamo da radimo. Ima i novina koji jedva čekaju neku lošu informaciju. Očekivan pad BDP-a u Srbiji 3,5%, MMF prognozirao 3%. A morate da budete zaista veliki genijalec. 3,5%, Evropska komisija pada 4,100. Ovo je Evropska banka za obnovu i razvoj. A morate da budete veliki genijalac kada vam je glavni naslov nakon dva meseca potpune blokade čitavog sveta, pričate o tome da će priroda da padne. Pa naravno da će da padne. Pa kako smo mogli, videli smo policijske časove. Mnogo su potresnije prognoze za Nemačku, za Italiju, za Francusku, za daleko razvijenije i naprednije zemlje. Pa ja sam uređujući ekonomske strane u novostima čak jednom dao naslov da je prednost naše privrede u tome što nemamo more, pa jednostavno nemamo velika očekivanja od turističke sezone, mada turizam kod nas nije zanemariv, ali dobar deo zemalja poput, ne znam, Hrvatske, Grčke, Italije, koje su baš naslonjene na turizam i koje po četvrtinu svog budžeta pune na osnovu para koje su doneli stranci i potrošili kod njih, su u ogromnom problemu. Očigledno da zemlja koja ima more, ali nema fabrike, nema industriju, ne može da napreduje, jer to nije dovoljno. Tako je. Tako je. Pa druga stvar, ja sam pre 15. dana za prvomajski četvorobroj novosti napravio intervju sa Jože Metzingerom, koji isto kaže da osim mora, prednost Srbije je selo, jednostavno imamo bogatu zemlju. I druga stvar što je također naglasio jeste zato što nismo slepo povezani za Evropu, da moramo da slušamo i da očekujemo šta će da nam padne s neba, nego da ipak imamo neke i spoljnopolitičke alternative. Ja samo nadam da nećemo uvoziti beli luk iz Kine, pasulj. Dobro, znate kako, mislim, to je okej, domaće je najbolje, ali zaista ne mora čovjek da bude baš onako uporan pa da kaže sad, evo, pa mi to možemo sami. Ako je negde nešto jeftinije, ajde mi usmerimo se tamo negde gde imamo veću prednost. Znaš li ti da mi uvozimo čačkalicu? Uvozimo čačkalicu, uvozimo pasulj, recimo ovaj... Pa čekaj, uvozimo krompir, nećemo da vadimo, iako je u Ivanjici krompira za izvoz. Tu je malo i zloupotrebe. Mislim da i sama, da nemamo nekad, za neke stvari nemamo dovoljno proizvodnje. Mi imamo jednu situaciju da ovde u Srbiji nikad nije pobedila ni pamet, ni demokratija, nego uvek pobeđuje uvoznički lobi. I to tako traje već decenije. To je činjenica. To je činjenica, ali dobro. Ne bih ja krivicu delegirao odmah da mi je kriv neki uvoznički lobi. Dobro, ne možemo mi da zatvorimo granice, jer ako bi zatvorili granice, uveli carine, ne bi dozvolili da mi izvozimo našu robu. Evo, 70% našeg izvoza ide u zapadnu Evropu. Ide u zapadnu Evropu, tačno, i mi smo izuzetno pogođeni, pogotovo smo izuzetno vezani za Nemačku i za Severnu Italiju. Evo, recimo, ljudi ne razumiju zašto neke naše fabrike nisu radile. Mora da proradi i Siemens u Nemačkoj, i Volkswagen, i mnoge druge fabrike, jer ove strane investicije u Srbiji, to su neki delovi, komponenti za proizvodnju velikih tih multinacionalnih kompanija. E sad da imamo, da se negde vratimo i na početak naše priče, šta se sve dešava u Crnoj Gori. Na telefonskoj liniji imamo vaše kolegu, gospodina Veleša Kadića, da vidimo kako se osjećate. Dobro jutro i dobar dan. Dobro jutro, poštovanje svima u studiju i vašim gledalcima. Dobro je jutro, kako je sinoć bilo, baš ono, bilo je zastrašujuće, ali to... To je, nažalost... Upravo desilo. Ispričajte. Zašto ste vi uhapšeni? Slabo čujem, to ste... Zašto ste uhapšeni? Pa uhapšen sam zato što sam radio svoj zadatak. Snimao sam, znači, prebijanje do mladića. Bio sam udaljen jedno metar i pol do dva od mjesta događaja. I
I tu su bile i druge kolege koje su također radile ovaj svoj zadatak, fotoreporter Dan Željko Šapović bio je tik do mene i ovaj, tako da jednostavno bila jedna scena dramatična, nakon niza dramatičnih scena te noći u Nikšiću gdje su letile kamenice, šok bombe, suzarci, haos opšte bio u gradu. I odjednom je taj... Biber sprej u lice. Molim? Ko vam je bacio biber sprej u lice? Pa, bacio me, taj biber sprej mi je bacio, evo, policajaca koji me, ono, bolje tamo kad zgradi policije, bez nikakvog povoda, bez iako sam bio, imao sam ovaj novinarski onaj pres, opće na prsima, moje redakcije, Večernjih novosti, iako sam rekao tom policajcu da sam novinar, iako onaj, me znaju ti ljudi, sam u tom gradu rođen i tako dalje, to nije pomoglo. Tako da su me ono odvukli posle, bukvalno tamo do ispred zgrade gdje je bio jedan improvizovani šator i tu su nas, ovaj, nas suhovno rečeno izbjednike smjestili poslije jednog sata, došla je hitna pomoć, kazala bi pomoć, ovaj, stavljala obloge, bukvalno ništa nije se moglo da vidi i tako. Poslije toga se korektno ponašati ljudi tamo, nisu to koji su mi ispitivali, kod kojih se dalo izjave, nije bilo problema. Važno je da ste vi sada, dobro, Veliša, mi pratimo situaciju, bit ćemo na vezi, najviše što možemo, učimo, kažemo, čuvajte se. Hvala vam najlepše i na uključenju. Eto, to je to. Pratimo situaciju pa ćemo vidjeti šta se događa. Nekako nam se čini da smo se nakupili neke i nervoze i besaju za vreme ovog vanrednog stanja. Ne samo mi, nego svugde u svetu, pa ćemo vidjeti šta će se dešavati u buduće. Hvala najlepše. Hvala vama.